će o tome Tak rješavati já i na blahopřeji koji način će se České to rešiti televizi k tomu, že televizija. má tak Ja bih se důvtipné a zahvalio inteligentní dramaturgy, Češkoj kteří televiziji jsou što ima ovako schopni dosetljive vnímat dramaturge, bilaterální tiskovou da su konferenci sposobni českého a da srpského bilateralnu ministra zahraničních konferenciju věcí za štampu optikou, u vreme posete nějaké Ministarstva úplně jiné, inostranih s tím poslova da mi naprosto postavlja pitanja koja nesouvisející imaju věci. apsolutno uopšte nemaju nikakve veze sa blahopřeji. današnjom posetom. Dakle, Myslím, že čestitam. míra kvality a Rekao bih da úžasnosti mera našeho veřejnoprávního kvaliteta mediálního javnog sektoru sektora, javnih skvěle medija kupředu, zapravo takže ide jako napred. pokud by vás tady Dakle, tyto otázky ako zajímaly, tak bi vas ova doporučuji pitanja spíše zanimala i ako biste želeli da využít odgovorim na ovo nějaké pitanje, ja bih příležitosti. Já se vam preporučio omlouvám da ovo pitanje Markovi postavite za tokom to, neke že druge prilike. Ja bih se sad izravno tady izvinio Marku, jer snažíte ovo rozebírat pitanje něco, se co vůbec tiče není předmětem tohoto dne. nečega što Takže já budu apsolutno odpoledne celý den nije strávim pitanje, Poslanecké odnosno nije sněmovně, predmet kde ove današnje naše situacije. Ja ću danas televize, biti tokom která teď celog asi dana šetří, u má predstavničkom nepochybně domu. desítky lidí, Ja sam sigurna takže da se će mě vaša tam televizija odchyťte a tokom tuto dana sve otázku mi pratiti prosím i položte možete me znovu tamo na naći i možete mi vhodnějším, pitanje koje ste postavili vhodnějším postaviti prostředí a na tamo, vhodnějším a u mnogo okamžiku. u drugačijem Prosím, okruženju nego što je sada. Hvala. Da li može sledeće pitanje? Dobar dan. Prvo pitanje za ministra Macinku. Sada ne znam koliko ovo ima konkretno veze, ali zapravo ima. Ako pogledamo odnose Srbije i Mađarske i odnose Srbije, Češke i Mađarske, kako vi vidite buduću saradnju sa novom mađarskom vladom, imajući u vidu da su odnosi, da je zapravo Mađarska pod rukovodstvom Viktora Orbana bila jedan od vaših najbližih saradnika, i kako će se zapravo ta saradnja manifestovati kroz Višegradsku grupu? I ministre Đuriću, za vas pitanje, kako Češka konkretno može Srbiji da pomogne u procesu evrointegracija? Hvala. Tak, děkuji za tento dotaz. Hvala vam najlepše za ovo pitanje. Ovo pitanje tiče se dakle naše teme. Ova naša regionalna saradnja je jako važna. Mi smo zemlje koje su jako bliske, bez obzira na to ko vlada ili ko ne vlada. Naša društva su jako bliska. Mnogo su bliža nego što su to društva drugih zemalja, drugih delova sveta. Naš region je mnogo sličniji, zapravo neke geopolitičke ili politički trendovi ili tendencije koje se našeg regiona tiču. Dakle, imaju isti efekat kako na Češku Republiku, na Mađarsku, tako i na Srbiju. Ili različitosti. Neke zemlje zapadne Evrope ili možda neke udaljenije zemlje imaju malo drugačiji pristup. Te iz tog razloga je naša saradnja jako važna i ona se u budućnosti mora nastaviti. Mi naravno želimo da imamo nadstandardne odnose sa Mađarskom, onako kako smo ih uvijek imali. I ja lično mám vztahy s Fidesom, koji nažalost nije uspeo u izborima, ali sam član političke strane koja sarađuje sa zapravo Fidesom, tako da smo imali mogućnost da se povežemo. Nisu to bili bilateralni odnosi češko-mađarski, ali koje se tiču pre svega ministarstva i vlada, ali mi smo politički sarađivali, a to među političkim zapravo stranama, što je naravno potrebno razlikovati. U Mađarskoj prethodna vlada i nova vlada, mi hoćemo sa novom vladom da i dalje nastavimo da sarađujemo, da imamo nadstandardni odnos, budući da je to jako bliska zemlja. Ne pretpostavljam ili ne mislim da će doći do nekog ohlađenja u odnosima, što nije u interesu niti Češke Republike, a također niti Mađarske Republike. Sleduji nějaké nové pozice maďarské opozice, nové maďarské nebo nadcházející maďarské vlády, tak odnosno postupke ili poteze mađarske vlade u mnogim pitanjima, a koji se tiču međunarodnog odnosa, oni se nešto puno ne razlikuju zapravo od prethodne vlade, odnosno vlade koja sada završava. Ono po čemu se razlikuju se po nekim internim, odnosno unutrašnjim političkim stvarima, a to je nešto u šta mi ne treba da se uplićemo, u šta ne treba da se pletemo. Dakle, ja nemam nikakvu ambiciju da ulazim u to. Tako da, što se tiče inostrane saradnje,
Ja bih čestitao pobednicima izbora, radujem se što će imati nove kontakte, na kontakt sa novom ministricom inostranih poslova, ali što se tiče nekih unutrašnjih konflikata ili nekih unutrašnjih stvari, dakle ja uopšte ne bih to trebalo da komentarišem. Ja bih se također zahvalio na ovom pitanju, tako da vrlo kratko što se Kosova tiče. Už poměrně dlouho, bude to možná brzy, za několik let to bude 20 let. Već je dugo, dakle za nekoliko godina biće već 20 godina od dana kada je vlada Češke Republike i ministar inostranih poslova Karel Schwarzenberg angažovao se i kako bi Češka Republika priznala Kosovo. Mislim da ta naša vlada da je bila prva, nisam siguran broj ili neke detalje oko svega toga, ali ondašnja vlada je podlegla nekim pritiscima, odnosima, možda su to bili i posljedica nekih veza koje je gospodin Schwarzenberg ili neki drugi ljudi imao sa Madeleine Albright, koja je zapravo imala velike interese koje se tiču Kosova i nekakvu prošlost sa njom povezanu. Tako da mislim da je češka vlada u to vreme bila jedna od prvih. Ja sam tada bio, odnosno radio u kabinetu predsjednika Klausa. Njegov odnos i stav je bio nešto drugačiji. Mi smo mislili da je Češka Republika tada mogla da postupa malo opreznije, obzirnije. Što se današnje politike tiče, mi ne želimo da tamo dodajemo neku novu dinamiku, dakle da pravimo nekakve poteze koji bi bili teatralni ili koji bi bili iznenadni. To jednostavno nije priroda naše vlade, dakle pravimo takve geste. Mislimo da je pitanje Kosova srpsko pitanje, pitanje regiona, mini regiona, to nije pitanje međunarodno, da bi zapravo svako trebalo da doprinese i ovom pitanju. I mislim da bi cijela ta situacija trebalo da bude rešena kompromisom. Ukoliko bih mogla da preporučim srpskoj strani, iako mislim da nisam pitan i ne bi trebalo da bude pitan, i mislim da u ovakvoj situaciji bolje ne slušati mudre savete sa strane. Mislim da najbolja odluka i najbolji sporazum je onaj koji vi sami napravite. I mi smo imali separatistički je loša reč, ali imali smo dan kada smo se rastali sa Slovacima, ali upravo mi smo se razišli prijateljski jer nismo slušali šta kažu drugi ljudi, nismo slušali neke ljude sa strane, neke savjetnike. I mislim da smo drugačije postupili, da situacija danas ne bi bila ovakva kakva jeste, a to je dobra. Dakle, ako mogu, ja znam da je to pitanje još uvek nerešeno, razumem češkoj strani, znam u čemu vide problem, znam što se tiče religije, što se tiče kulture, što se tiče društva, znam da postoji puno stvari koje nisu rešene, dakle ja zaista razumem i to je moja današnja pozicija. Na další pracovní program pana